Nikola Tesla, naš najveći naučnik, rođen je na današnji dan, tačno pre 153 godine. Rođen je u Smiljanu, u tadašnjoj Habsburškoj monarhiji, zapravo današnjoj Hrvatskoj, kao sin seoskog pravoslavnog sveštenika. Dan rođenja Nikole Tesle slavi se u Hrvatskoj kao Dan nauke, a premijer Zoran Milanović poželeo je da hrvatska posebnost bude prepoznata u evropskoj raznolikosti i kao primere te posebnosti naveo imena najpoznatijih Hrvata ikad, na prvom mestu navodeći Nikolu Teslu. I u Srbiji brojnim manifestacijama obeležava se dan Nikole Tesle, a tim povodom naša redakcija kontaktirala je Prirodno-matematički fakultet u okviru koga se nalazi Departman za fiziku sa pitanjem kako će ovaj fakultet obeležiti Teslin dan. U telefonskom razgovoru su nam objasnili da ove godine ne obeležavaju dan Nikole Tesle, dok su nam na Fakultetu tehničkih nauka rekli da su u toku prijemni ispiti i da zbog toga nemaju vremena. I u rektoratu su nam objasnili da univerzitet ne obeležava ovaj dan. A mi smo pitali naše sugrađane šta oni misle o tome što Novosadski univerzitet ne obeležava dan našeg najvećeg naučnika. Pa ne znam, možda bi trebalo da se, to je ipak možda značaj Nikola Tesla, pa možda bi trebalo svi da se obeležaju u Novom Sadu i ipak da nije Nikola Tesla, ne bi se nas snimali ni struju, mislim morali bi snimali, ali dobro. Opet on je veoma značajan i Pa mislim da bi trebalo da se obeleži budući to današnji dan. Ne znam zapravo ni da li u Beogradu uopšte nešto obeležavaju. Nisu mediji uopšte ni ispratili, ali svakako bi trebalo, da. Pa nisam iznenađen iskreno, zato što znam da odavno u Americi da 16 američkih država proglasi kao neradan dan kada je dan njegove smrti ili rođenja, nisam siguran, a u Srbiji se to ne obeležava već. Nikad se nije ne obeležavao, tako da nisam iznenađen uopšte. To mislim da je malo bez veze, da bi trebalo da se obeležite malo bolje. Ja mislim da naš narod ne ceni dovoljno svoje velike naučnike i pretpostavljam da je to jedan veliki greh srpskog naroda što on ne ceni Nikolu Teslu koliko ga cene čak i drugi narodi, ali drago mi je što u svetu se on ceni i sve to što ga ne obeležavaju ovde i uopšte pitanje što su hteli njegove posmrtne ostatke da presele u hram Svetog Save, to ja mislim da ne bi trebali da urade, treba da ga cenimo kao naučnika i kao velikog čoveka. Pa to je sramota. Moje mišljenje je da to je sramota. Čovjek je dao puno ovoj zemlji, trebali bi da mu se odužimo na neki način. Po meni sramota. Ipak, ima i onih koji su osvetlali obraz našem gradu, pa će u hotelu Elektrovojvodine Norcev na Fruškoj gori biti organizovana svečana akademija, dok će se u obeležavanje ovog dana uključiti i Matica Srpska kao i Biblioteka grada, koja organizuje predavanje Nikola Tesla od dečaka do svetskog pronalazača. Nažalost, Nikola Tesla takođe u poslednje vreme je predmet sporenja između srpske i hrvatske javnosti, gde se i jedni i drugi, tako reći, otimaju oko njega. Ali činjenica je da je Nikola Tesla rođen u Hrvatskoj, a da je bio Srbin i da je sve svoje ostavio Srbiji. O tome najbolje možda svedoči i sama njegova misao. Ako budem imao sreće da ostvarim bar neke od svojih ideja, to će biti dobročinstvo za celo čovečanstvo. Ako se te moje nade ispune, najslađa misao biće mi ta da je to delo jednog Srbina.